Kao što znate, juče smo čekali sastanak koji je održan u Ljubljani. Čekali pozitivan odgovor. Čekali rešenje za našu fabriku, za nas zaposlene. U popodnevnim časovima smo dobili obaveštenje da se formira radna grupa, da nije nađeno rešenje, što za nas same zaposlene nije dobro. Kao što znate, ukazivali smo mnogo puta i u ministarstvu i zadnji put kad smo bili ovde u opštini da mi nemamo vremena za čekanje. Pored naših zarada koje se kasne, naših kupaca koji čekaju, neoverenih knjižica to stoji, sve to stoji, išli smo postupno, jedno po jedno rešavanje statusa fabrike, zarade, knjižice. Kao što smo rekli, rešenja u ovoj fabrici nema. Tražili smo pomoć od države. Očigledno da taj problem nije mogao da se reši za jedan dan. Dobili smo jutros poziv iz ministarstva da će sutra početi sa radom radna grupa. I opet sam upozorio ljude u ministarstvu da mi nemamo vremena za čekanje. Pred nama su sada dva puta. Kao što sam rekao, naša egzistencija je ugrožena. Mi ne možemo više da živimo bez jednog dinara. Na drugoj strani sam rekao da su kupci tu i da će od sutra početi da povlače posao. Nama neće ništa vredeti i da se nađe rešenje ako nemamo posla posle toga. Vlada, šta je zadatak te radne grupe? Izvini. Zadatak radne grupe je da se nastavi sa rešenjem dve varijante koje su predložene. A to može se otegne u nedogled. Upravo tako. Kao što se i u većini slučajeva u našoj zemlji dešava. Ovako. Ovako da vam kažem. Mi kao sindikat nemamo prava da vas pozovemo da se vratite na radna mesta. Ali mi kao sindikat ne želimo da snosimo odgovornost da se sutra, ako ostanemo bez posla, da neko nas okrivi da smo mi zatvorili fabriku. Ovako. Moj predlog će biti ovakav. Šta god da se desi, da sačekamo, da vidimo šta će se sutra desiti na tom sastanku. Pošto ću biti prisutan i ja na tom sastanku. Znaćemo šta je i kakav je korak države. Da li ima namere da nam pomogne ili ne.
Niko nas nije uzeo, tražilo se rješenje. Pa kamo ga mena sam? Pa nema nikupe. Što se sam ti sam se potim? Ne znam ti. Što se sam? Ja vidimo za Beograd pri paradu da tamo ga smo da tom ne kvare. Ljudi! Ne hrabri me ovo što se svakog dana sve više i više odugovlači. A mi se osipamo. A to sam ja, bre, kako da ne. Pa Vlade, od tada što vam nas zamolila, da završimo svoje obveze, da ne ostane. Neko te sačekaju, Vlade. A sad kod njih znači ostavimo bez kupaca. Ovako, da sačekamo sutrašnji dan, kažem vam, bit će, preciznije ćemo znati da li ima skorog rešenja ili ne. I nakon toga ćemo donositi nove odluke, šta dalje? Odigrali smo dobro. U koliko je sastanak? Sastanak još uvijek ne znamo. Ukoliko je, treba da nas obavesti iz ministarstva. Putem medija bit ćete obavešteni, znači šta se dešava na tom sastanku. Ljudi, vi tražite rodoljuba, ministar je došao pa vas je zapačio, a vi tražite rodoljuba. Ne mogu da će. Ja vam ponovo kažem, došlo je do samog vrha naš problem. Dve države rješavaju naš problem. Sigurno ne može da se reši za jedan dan. Još ovo mogu samo da kažem, sutra pratite medije, obavestit ćemo znači šta je bilo na tom sastanku i šta će dalje biti. Jutro su zvali iz ministarstva i rekli su da će taj sastanak biti održan sutra i da ću toku dana javiti ukoliko je sati sastanak. Dobio si rešenje da si član. Rečeno je, znači da će poslati rešenje da sam član tog veća. To je meni jutro potvrđeno iz ministarstva. Samo mogu da vam se zahvalim što ste došli, što imate strpljenja. Mi to važimo zbog nas, svi. Ali bih hteo i ovim putem da pozovem sve zaposlene da dolaze ovamo. Toliko su zainteresovani. Još jednom vam se zahvaljujem. Pratite sutra medije plus radio. Dobit ćete znači dalja uputstva šta dalje. Poslije tog sastanka. Nema potrebe.